Ćao svima ljudi, ja sam Ema i dobrodošli svi u još jedan moj novi video na kanalu. Danas vam snimam video sa Markom. Posle jakog dužeg vremena, odlučila sam da vam snimam jedan video sa njim. Nije ga dugo bila na mom kanalu. Danas vam snimamo video gde on šminka mene. On ne zna... Znam. Zna, ali ne pričamo gde se šta stavlja i sve to, on sam pogađa. Tako je. Tako da, iskreno se nadam da će ovaj video biti zanimljiv i da će vam biti smešan. S obzirom da jako volite Marka na mom kanalu, tako da, specijalno za vas. Tako da, možemo da krenemo na video. I da, zapratite nas na Instagramu, tu negde bit će naši Instagrami. Evo da će, što bi rekao ovo. Ću. I ispod video u opisu, će biti naši linkovi profila. Tako da, prelazimo na video. I ljudi, mi možemo da počnemo, Marko je već stavio kremu. Neku kremu, nemam pojma. Znači ja mu apsolutno ne pričam. Ništa. Ništa. Tako da, ajde ću. Samo da kažem. Znači, on sam stavlja gde misli da treba. I pokazujem šta stavlja. Vidjet ćete moja ramena kao kod kamionđije, ali... Kod kauboja. Dobro, smršit ćemo valjda nekad. On meni sad... Zivam, Marko, si normalan, bre! Na prepa, vidite! I... Ne ti... Oj! E, dobro. Šta sam tjela da kažem? Nisam se šminkala pozna od kad i sada... Će on mene da upropasti. A ja sam u fazi sređivanje kose. Jo, Marko, mnogo izgledam debelo, brate. Pogledaj mi ovu ruku. Pa još šta da radi? Stvarno nisam debela, to što ima malo... Pije. Ništa. Samo da vas obavesti, Marko pije sirup za mršavljenje. Da, i ona isto. A Marko je ko plaćka. Mama! Molim te, smanji to. Što sam tjela da kažem? Dobro, razmazati. Htela sam da kažem da nisam debela, nego imam veće ramena zato što sam se, kad sam bila mala, bila sa bratom svaki dan. I onda on muško, ja žensko i onda... Pa se naputao. A i mi smo tako porodično, svi široki u ramena, tako da s nama ne treba da se kakvi čovek. Dobro, ne namazio sam taj. Imaš neku... Jo, Marko, trepa, vi ste si mi namazio. A dobro, ti se obrišite. Šta ti treba? Pa ne treba ti. Dobro, upijem. Ajde. Leči. Mnogo me svrbi nos. Dobro, sad počešli se. Ajde, dobro. Sad ide puder, neki aura. Možda u taj više nema, tako da ako nema, uzmi ovaj drugi. Nema 100%. I neku četkicu konta. Ovo je mnogo velika. Uzmi koju misliš da treba. Ono, svi ste jebate led. Gle ovo. Koje misliš da treba? Evo ide ovo. Neku, ne znam. Šta je ovaj? Čekaj! Kao kakat. Daj... Šta pizza uši? Ja moram samo nešto da mu kažem. Molim te, nemoj da uzmeš ovu četkicu. Zato što ako uzmeš tu četkicu, tu koristim za nešto drugo i imam i se propasti... Dobro, možeš, ajde. Ne to, Marko. Vidiš ti to da je tvrdo? Nijem da... A gledaj bi, ukenjao sam zve. Dobro, ajde. I nemoj sve da mi... Ništa, izđuti. Dobro, sam sad se lepo na... Moraš da pomeriš ruku, ja mislim. Načapamo. Bićeš jednog dana profil. Oču, će me zove ona. Koja? Pa ne bi sad rekao, ovu brate. Kao zblato da te može. Znaš kako ih kreći. Ovaj video će apsolutno da bude kućna varijanta videa. Tako da ako čujete nešto u pozadini za nema... Marite, jo. Pa ti obrve nemaš. Si mi radio. Slatka si. Ne znam gde ovo da obrišem. Nemam sreće, znaš. Vidim. Ajde. Ne. Evo, najprej sam pogledao neki lik je za 3000 robuce, to je, brate, oko... To je oko 20 evra.
Manji se očistile bubuljice na jednu stranu lica. Sad će da napravimo nove. Sad će opet da napravimo nove. Da. I onda sam... A s ne pamtim od kada se nisam šminkao. Moram još malo stavim ovog pudera. Inače ja ovdje imam ogledalo, tako da... Dobro. Greč. Nesmrno, ne znam kako ti ja pojepalo da skinem. Ima da možeš pakla, nekada što. Idemo ići tu verziju pesme, ali nikasim. To ti zvedim oči. Pa zato ću si uza pogrešnu četkicu, što ti radim. Po, to mi se sviđalo. Uvijek mi ne pada na pamet nešto što mi se sluša tamo. Izgledaš kao djavo, ali dobro. Kako vam se sviđa finalni proizvod? Oh my god. Oh my god, lepo. Šta ti je? Čekaj da, stavi usta lepo. Pa ne lepo, lepo. Wow. Isprodeno mi se baterija ova postatura. Ja, mogu mi se vrinos. Au, brat. Šta sam ti uradio? Da. Dobro, s ovim smo završili. E, ja sad ne moram pljenim ovu flaku. Dalje. Malo smo morali da pomerimo kameru. Dobro, sad ću ja da uzmem neki onaj... Kako zove, blender? Nemam. Nemaš? Ja to ne koristim. Au. Ja koristim četkice. Znači mogu s četkicama, ove su meka. Kontra, da je to za to. Stavi se na to. Gledaj, ovo kao da te šminkam sa blatom. Mislim da sutra stižemo za kućenje. Okej. Prepustit ću se šminkeru Marku. Snima da je napravila. Mislim da ću da imam šljokice po faci, zato što to koristim. Pa to si sad setila da mi kažeš. Da nemaš po drugo, pa neću ti pričam, vidim da uzimaš od pogrešno vrat. Dobre, vidiš mene šminka. Malo smo mi mazali farmi. Nema veze. Skinut ćemo posle to sa... Razređivačem. Vidite moju ket. Ja. Šminkam ti. Moram da vam pričam nešto. Moja mačka jede kisela krastavčiće. Ona, koliko kiselih krastavčića... Tavčića može da pojede, to nije normalno. Znači ja ne znam da li to je neki problem u njoj. Dobro. Ili šta već. Ali ona jede kisele krastavčiće. Mnogo smo udaljili kameru, ja sama sebe ne vidim zato što... Morali smo malo da približimo kameru. Moja mačkitina vodi neke ratove sama sa sobom. Sve to. Pa, tvoj puder. Pa smrdi. Pa je. Taj puder mnogo smrdi od kad sam ga kupila. Od kad sam se rodio. Dobro, sad, znači, ne znam što stavljamo, ali... Marko naravno nije ugasio zvuk od telefona, sada nećeš da pipaš. Neću. Telefon, zato što već par puta ga pipao i padao. Šta ti treba? Ona tvoja paleta. Paleta ti je tu. Ovo? Da. Sad ću malo da se saigravamo. Na drugu stranu. Poigravamo. Jedna moja šminka. Tako da... A slušaj me, nemoj da me šminkaš nešto užasno. Znači, pokušaj da me našminkaš, zato je liči na nešto po tvojom mišljenju. Ja pokušavam, ali ti ćeš svakako da ispadneš užasno. Tako je. Samo se joj pusti, kao ko zubara. Imam ideju. Samo pogledajte ovo. Znači, jesi pokazao? Nisam. Uzeo je četkicu za senku. To je, treba tanka, znači. Treba, bre! Treba tanka! Marko već je uzeo, nemoj da menjaš sada. Što? Ako... Pa prati mi je fora. Pa mi je ovo one take šminkanje. Dobro, pokaži. To je neka tanka. Neka tanka. Ja mislim da treba tanka. Če da stavimo ljubičastu malo. Bukvalno, Marko uzima neke četkice. Neku, evo, ovu smo stavili. Mislim, ne znam da li vidite ovdje. Ali tu smo... Marko uzima neke četkice, brate, koje ja u životu nisam koristila. Tu smo metnuli. Dobro, tu sam ja da ih iskoristim. Ajde. Onda vidim burki. Ne znam ja, brate. Ide.
Možda bi mogli da im... Koji sam ušao sad? Možda bi mogli da im približimo da vide oko samo. Pa ti izvedemo. Da držiš telefon? Ne, ne, nego da... Zoomiramo. Ma ne, će vidjeti posto. Sve je iscuralo. Iscuralo. Čekaj. Neću da se gledam. Prvi pogled će biti... Užas. Ajde samo ti okreni glavu na ovam. Znači, žmurkaj. Malo sam to umazao vam gore. Ali dobro. Džabe se gledam u kameru, ne vidim, tako da... Ljudski je grešiti. Možda se ispravim, ali... Profi. Ja, ljudi. A Marko Makeup, donja crta, moram official of Instagram. Da vam pričam nešto. Ja svako večer izvodim mačku sa mnom u šetnju. Idem s njom do prodavnice. I ovih dana sam je nosila u ruke, a danas sam je ponela povodac i zakačala sam je na povodac i krenula sa njom do prodavnice. I čekala sam Marka i spustila sam je dole i povodac je nešto ispao, sklizno je nekako niz noge, jer je ono, nije onaj klasičan za vrat, da je ne bi ugušila, nego onaj za telo. I ona je meni skliznula iz povodca i krenula da trči. Ljudi, ja sam krenula da se tresem. Gotovo, brate, kako ću uhvatim sad? Ja neću gledam nekako juri mačku na drvo. Ljudi moji, ja se usrala, brate, sad ću mi se popne na drvo. Repio se na kostrešio, bio je ovoliki. Znači, on je bio užas. Ja ne znam šta da radim sad. I ja, ona htjela da uđe u neko žbunje. Ja e, čekam. Dobro. Znači, haos. To je haos života. Srce mi je stalo. Danas se mi voda na povodici nikad više. Ne znam kako se zove ovo, ali izgleda mi lepo. Pa dobro. Sad ono neće mi kaže ako pita vam mora. A vidi ispod neka poje isto. Pa vi će, probati. Pa kako? Hm. Da eksperimentišem. Ma ne ide be ispod. Ispod ide pude. Ide gore. Gledaj me gore za puder. Sad si ceo puder skinuo. A dobro, opet ću da stavim. Ajde. I vidiš kako... I malo mi prođi tu gde si stavljao, zalepio tvoje prste. Ne znam gde sam, tu nekako. Pojede ga. Sad ćemo malo obrve da, da crtamo. Sve, mi ćemo koristiti 100%. Obrve koristimo neku volo. Bra. Kako sam ne pametan. Ja. Sad će da i crtamo. Pa hoću crnu. Imaš crnu. A što si takav? Pa imaš crnu. Pa brate, šminkaš me da lepo ispadnem, a ne šminkaš pa, crnu. Za cirkus. Crne su ti obrve. Ne lupeta i moje obrve su brown, ja crtam obrve time. Pogledaj u kameru. Moje obrve su brown. Dobro, napišite u komentaru koje su boje obrve. Boli me ovo, sad ću ti dam crno. Aj, digni glavu. Neću, pa evo ti crno. Daj. Evo, izvoli. Hvala. Sigurno da ovo crno. Ja, čekaj, ću ti dam drugo. Daj mi, nema veze. Daj brown. Evo ti ovo. A to ako radi. Ako da li ta, ni. O, dobro, ovo radi. Uglavnom. Znači, jesi pokazao? Nisam, ne znam šta je ovo. Ej, pencil. A neće fokusi, ne znam. Neka lovčica. Sad?
Evo da vidite. Znaš kao djavo. Definitivno moram da ga zovem od sada, mi crta obrve. A ovdje sam malo pogrešio. Pogrešio? Dobro. Ma gledaš što liče, bre, si normalan, bre! No, lepo izgledaš to. Ko da se krenula, bre, u cirkus, bre! Ko da idem na maskenbol! Kad budem imala maskenbol, ću te sad da me špinkaš. Mi se izvinjamo, ja moram u se. Halo. Se čujemo? Jel mi vi čujete? Bukalo mora se deram kao da pričam na kraju sobe da je telefon. I sad ćemo sad? Pa i ja sam tu. Mm-hmm. Igramo jedan rol, a? Mm-hmm. Halo, halo. Ma daj, ti bre kao... Ozmijem. A dobro šta? Igramo se igra kada? Kažem, ljudski je grešiti. Šta igramo neki normalno, već? Ti lepo. No lepo. Jesam lepa? Jesi, ko Bog. Slušaj me. Ajde da si igramo jedni igre. Znači sad me šminkaš i tako idemo napolje. Ne smeš, sigurno. Znači, pa mene nije sramota, ako tebe nije sramota da ti vide, brate, devojko ovako sa crnim obrom. Nije, ja ću pošto da hodam gradom. Ko pijavice, on mi nije sramota, brate, pogledaj mi na što ličim, si realan. Još je slatka. Ja se izvinjam, nisam ugasio internet i stižu neke gluposti. Sad ću neki Karmin. Gde stoji to? Pa Marko, sad... Karmin stoji ovamo, u ovo roze. U. Ali Marko, imaš mnogo, dosta proizvoda da staviš koje nisi stavio. Pa ja ne znam što treba korektor. Nemoj, molim te. Imaš kuder. Ej, imam ove neke gluposti. Čekaj sad. Gdje ti ona mala paletica? To je ovo. Kom tam da ovo? Ovo je... Za šta misliš da je to? Revolution Makeup. Jer... Ja mislim da je to za oči. Ili za ovo ovdje. Dobro. Pa šta misliš da je? Ajde. I da stavim. Da. Šta ćeš sad? Ma ja, ovo je za oči 100%. Vinski. Pokaži boji koji si uzal. Pa evo, ovo šta radim? Ne znam šta radim. Gde mi stavljaš? Evo tu. To ne ide tu, a vidim kako uzdiš. Što daže? Dobro. Koji sam stavio beš ovu? Tražim muža za ženitvu! Ajde bre, digni. Gledaj u kameru. Kad budemo pravili svadbu, ovako ću da se zašminkam. Ovako ću da te našminkam, brate. Kako smara ovaj Snapchat, ja se ispričavam duboko. Dobro. Dobar deo smo završili, kako tako? Ja ću, poslije mi trebamo da snimaš jedan video. Kako ćemo mi ovako i ja da snimamo ovako? Ti si tako da šminkaš, da šminkaš, da snimaš. Šta je drugo? E, sad mi treba Karmin. Samo. Da vidim koji. Šta je ovo? Evo, ovaj će da stavimo. Ne znam, šta je ovo, ajde. Možda si hteo neki jači? Dobre. Nisi? Kako da stavim? Znaš tebe što? Znači, isplatilo se da ideš u školu, za medicinsku školu, generalno. Pa, ja sam čuo da... Lepo sam stavio. Da radiš u... Si ponosna. Traži ti ili već ili pa je.
Dobro, to je to što se tiče Karmina. Fajte, šup, vidimo se, ćao. Okay. E sad uču neku olovku da ti stavim za usta. Ovde. Imam crvenu. Neću crvenu. Ovu. Ah, to je koja? Ovu. Kako se otvara ovo? Pa ovo ne radi. I za radi, bre. Radi djelo. To se ovako otvara? Da. Wow. Unbelievable. Ko ovo boja? Imam ovu. Neću. Imam ovu. Hoću neku koja će da se uklapa u sto tvoje to sad strano. Ja mislim da ću to ovo. Probaj. Proba se mi ne plaću. Pa dobro, pa za preporuku ne znam kako je da to pošto ne kopira knjige. Što nam radiš? Koliko si ti je... Nisam. Pokvari. Pratim liniju, ti si se nasmeli i uradi. Bezobrazan si, mnogo si bezobrazan. Čuti. Da si ti nisi nasmela, sad ne bi imala treću usnu. No što liči, brate, izvini se što ličim. Ali meni se sviđa. Uguzele. Tebi se ovo sviđa. Čuti. Moram ovo sve da se radi. Ne znam kako će. Ima da će šminkamo sad svaki dan. Čuti, čuti. Čuti, ne gledaj se, manje boli. Neko peri. A čekaj, a PDF knjiga. Gledaj me kuku dla čurimo. Gledaj me, bre. Jebo te leču, muškarca si realan. Dule, Marko, te vređa! Pa dođi da mi pogledaš, rekao je da liči na tebe. Ma neće! Gumica daj, imaš gumicu? Ne. Da te vidim. Pa dobro, kakva je. Kakva je gojena, dobro je. Aj, treba mi meni sad meni neka pomoć ovdje. Šta je ovo? To koristim za obraze, to je kao rumenilo, ali... Gde je onaj... highlighter? Ovo je neki puder. To je highlighter. Tim se smrskaš. Pa nije čudo. Pokaži. Neka zrnica, ne znam što, neke granule. Za mačku. I što je za kuglice. I znam, treba sad uzem ovu veliku četkicu. I sve ovako. E. A treba nešto da radim? Što te radiš? Pa vidiš to. Ne znam što da radiš. Jebite, nešto ličim, bre. Lepo izgledaš. Plašim se. Evo ljudi, neki napišu komentare. Plašim se sama sebe u ogledalo, bre. Da, bre, da. Aj, bege. Kakva je godina. Znaš šta mi se jedino ne sviđa? Obrve, bati. Jebiga. Gde nešto ličiš. Dobro, slatka si. Svakako. Sad ovaj puder da vratimo. Puder, ovaj... Džavuliju. S obzirom da ja snimam za onaj profil sa šminkom, mislim da ću ovo da izbacim. Da, obavezno. Zatvorimo. Sad ovo sve da podavljatimo. Bolje tu dole. Pogledaj ovde, možda ti nešto treba. Ovo bi mi dobro došlo. Sve neke olovke. To ne znam šta je. Ne znam nije, ali sve će da vidim. Olovka, ali ću da je poklonim. Meni? Pa je meni? Ne, mi ne treba. Meni treba. Ovo me zanima šta je. Ne znam šta je ovo. Dobro, Marko, nemoj molim te prstom pokvara. Nervira me snap. Samo gledaju. Samo ću gledaju tvoje prste. Njam se, ljudi. Što će gledati moje prste. Mislim, ovaj video je stvarno sranje. Iskreno ti kažem, zato što, brate, ali vidite ono kako ti ne žao sam. Užasan je video. Nije, ti si užasan. Užasan.
Hvala ti. Zabavam se, dođi. Posle ovog sledi raskid. Raskid svog. Ajde be, gledaj gore. Ma kao, zreknut ćeš mi oko. Neću. Mogu da gledam dole. Neću da te brknem. Cimam se vrati jer je mogu. Neću da te brknem, ću da te brknem pošto ti begaš. Dobro, to će se da sredimo. Ne verim se, ja sam profi šminke. Samo ovo prvi put radim, ali dobro. Ne zamerite mi. Jo, kako me bole oči, jao! Nisam ništa uradio oči. A nije, nije, nego me nešto smetaš. Počela mi smeta šminka na oči. Mislim da je to to. Dobro. Dosta. Nećemo više da eksperimentišemo. Imaš micelarnu vodu? Posle. Dobro. Izvinjam se. Ovo su sve nekakve olovke. To je sjaj. To je za usta. E pa to ću da stavim sad. Wow. Ne znam koji sjaj ima. LLUMS Double MS Double LMUS. Ma nemam pojma. Ja sam skinula. Za malo. Ali potrudila si. Ajde tvoj usta bolje lakše. Ajde se to ramaži. Ajde sad joj ramaži. Ne vim. Top. Imaš highlighter? Ona je onu lovku. Crnu onu. Da stavimo novo. Nije to žito. Definitivno nije. E, kreon. To kreon. Tako sam ja baratam. Samo ne znam da baratam svojima light. Što da dižeš oči? Što da radim? Da, hoću ovdje gore da stavim. Tako da... Ali nije to za eyeliner. Eyeliner. Tu sam reč tražio. Imaš to? Ja, koliko me srbina ostaje katastrofa. Pa posle vide ide šamaranje u glavu. Preći joj tebe da je šamaranje. Pa ti mene, to sam i teo da kažem. Ne, tu, tu stranu. Pa, ne I stvarno ne znam šta sam ja loše ovdje uradio, ti kažem. Potrudio sam se. Pa sad to što... Možda to nije... Treba da izgleda tako. Imaš nešto da kažeš? Kako se osjećaš? Kaži ljudima. Ja sam u šoku. Kakav je osjećaj? U šoku sam. Dobro. Samo to? Da. Znaš šta je trenutno liči? Na koga? Na koga? Kaži. Evo kako mi se vrbio oči. Ja mislim da je to moj finalni proizvod. Ja ne znam više šta bi trebalo da radim. Izgleda kao đavo. Ali dođi sad da popravimo ovo. Čuješ? O ne. Da. To je jako dobro za tebe, da? Posle ovoga idem na... Kupanje. Kupanje. Čekaj, malo ovdje. Je li gotovo? Nije. Šta ti fali?
Još malo puder mi fali. Ja sam sve mazio, ja ovo ne znam kako isti. Da li sam ja to? Da li sam ja Ema? Ja kako me svrbinuo sam. Dođi. Da li je to tvoj finalni rezultat? Vidim, po njenom ovom naglasku... Da li je to to? Da je oduševljena. Gotovo? Iskrim, nije. Što ti je fali? Malo preciznosti. Ja sam tebi ona kazio. Je li gotovo? Nije. Šta fali? Onda ti izbacim ovu bobicu. Ma ne može, brate. Ne. A to to? Dobro, nije, ima, treba da ti ovo uradim. Koje? Ok, spremam se na pesničenje. I evo ljudi, da vidite vi ovaj, ovo remek delo. Ne znam koliko možete da vidite sada. Znači evo oči. Obrve. Usta. Lepotica. Bombastič. Realno ja bolje nisam umao. Znači, od danas me on se šminka svakog dana. Tako da, eto. Ja ne znam da li može bolje od ovog gledati. Ljudi moji. Ja ću da kažem nešto. Ja sam dao sve od sebe. I dobili, ovo je finalni rezultat. Iskreno. Rezultat. Ponosan. Rezultat, bre. Ponosan na sebe. Ja sam ponosan na sebe. Moglo i gore. A dobro. Da. Lepo izgleda. Tako da, eto. Iskreno se nadam da vam se ovaj video dopao. Ukoliko jeste, ukoliko jeste, obavezno ga lajkujte, komentarišite, prijavite se na moj kanal, šarujte. Da što ljudi vidi? Što ljudi vidi? Što ljudi vidi? Što više ljudi. Da. Ako želite da ja šminkam Marka, lajkujte ovaj video, rado ću to uraditi. Tako da, ljubim vas sve puno i vidimo se. Ćao!